Dobroveče, drage gledaoci, narode Srbije i svi Srbi ma gde bili u svetu. Ovo je emisija intervju produkcije medijske kuće Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović. S nama je diplomirani politikolog Dragan Pilipović. Pomoz Bog, Dragane. Bog ti pomogu. Dragane, ti si neko ko se bavio pitanjima migranata i migracija sa Bliskog istoka Afrike u Evropu godinama. Tako sam ti upoznao. I za razliku od drugih koji to time se bave, ajde kao na nivou neke na nivou tabloidnih časopisa, ti stvarno studiozno prilaziš tome kao neko koji je završio fakultet, koji se bavio političkim procesima i kod nas i u svetu. Pravi si sagovornik za jedan problem koji mene muči. Sad je potpisan Makareški sporazum, koje Ujedinjene nacije su taj sporazum doneli i predložili ostalim državama da potpišu vezano sa migrantima. Ja sam pokušavao da nađem bilo gde da li je Srbija potpisala. Ima da je naš ministar bio Đorđević tamo prisutan, da je podržao, ali nigde ne piše da je potpisao. A koliko je opasan taj sporazum govori o tome da se Hrvatska podelila, na primjer, zbog tog sporazuma. Pa me zanima, prvo, da li smo mi stvarno potpisali taj sporazum, drugo, zašto je on toliko, nazovimo, a ne opasan, ali bitan, pa da nije samo Hrvatska i Belgija i niz evropskih država se podelila po tom pitanju. Da, Srbija jeste potpisala taj sporazum, ali su medijima koristio eufemizam da smo ga podržali. Podržati ne znači ništa drugo nego potpisati. Kada pogledate spisak svih zemalja koje su odbile da potpišu taj sporazum, na njemu nema Srbije. Sporazum je jako opasan zbog toga što tretira migraciju kao ljudsko pravo, a pored toga udara direktno na slobodu govora. Kod nas se pravi mit u medijima da sporazum nije obavezujući. Kada uđete u njega i ukucate reč obavezujemo se, we commit, we are committed, pronađete na 46 mesta. Znači, neobavezujući sporazum na 46 mesta kaže mi se obavezujemo. U Hrvatskoj je bila podela oko tog sporazuma i Plenkovići su postavili pitanje zbog čega vi tvrdite da je sporazum neobavezujući ukoliko na 46 mjesta se kaže da je obavezujući. On je rekao da ta reč we commit znači privrženi smo, a ne obavezujemo se. E sad, kad uzmete rečnik engleskog jezika i pogledate šta znači reč we commit, ona znači, ona je sinonim za reč obligation, što znači obavezujemo se za nešto. Može u slobodnom govoru da znači privrženi smo, ali ukoliko su hteli da budu privrženi, mogli su da upotrebe drugi termin, a to znači we are dedicated. Dakle, namjerno je upotrebljen termin koji ima dva značenja. Druga stvar, Angela Merkel je tokom debate u parlamentu sa opozicionom AFD-om upitana od strane poslanika da li je taj sporazum obavezujući i da li ona želi javno da kaže da on ne obavezuje Nemačku. Ona nije htjela to da kaže i rekla je da je to manje više nebitno zbog toga što kada ga vi uvedete u svoj pravni sistem, on onda postaje obavezujući. A onaj neobavezujući deo je u tome da Ujedinjene nacije ne mogu da vam uvedu bilo koji tip sankcija zato što ga ne poštujete. Znači, on je neobavezan u odnosu između države potpisnice Ujedinjenih nacija, ali ono trenutka kada je ušao u pravni sistem, on je apsolutno obavezujući. Drugim rečima, kroz mala vrata su ubacili svoje zakonodavstvo koje je nadnacionalno, odnosno nema uporište u našem nacionalnom evropskom zakonodavstvu. Da. Pored toga rekli ste da li je sporazum opasan. Ja mislim da je izuzetno opasan. Zbog čega? Jer udara direktno na slobodu govora. Kada ukucate u tom sporazumu, koji inače nije preveden na srpski jezik, kao da se krije od javnosti, vidite reč ksenofobija na 6 mesta. Ksenofobija je jedan parapsihijatrijski pojam. Ksenofobiju ne možete da imate. Sve asocijacije psihijatara u svetu su se složile da to nije fobija. Kao ni islamofobija, ni transfobija, ni homofobija. Radi se o terminu koji je politički, ali se predstavlja kao psihijatrijski. Čista nelogičnost u tom pojmu može da se vidi kada kažu vi širite ksenofobiju. Kako može fobija da se širi? Da li ja mogu nekome da prenesem strah od mačaka ili strah od otvorenog i zatvorenog prostora? Potpuno je besmisleno. Međutim, u Jedinim nacijama to nije bio problem i ubacili su taj termin u pakt. E sada, kada su ga ubacili, oni kažu da direktno treba suzbijati tu takozvanu ksenofobiju. Šta to znači? To je udar na slobodu mišljenja i slobodu govora. Pored toga, kad pogledate njihovu konvenciju, na deset mesta se pominje termin rasizam, a na 30 mesta se pominje reč diskriminacija. Iz toga možete zaključiti da taj dokument ima za cilj da prikaže domaće stanovništvo u najgore mogućem svetlu.
Dokument takođe govori o tome da migrantska zajednica treba da se meša u izbore u lokalnim državama, tako što će se oformiti posebne grupe migranata koje će predstavljati njihove etničke i verske vođe, koje će kontrolisati izbornu kampanju i da prate da se ne širi takozvani govor mržnje prema migrantima. Sad čekaj, drugim rečima, mi, na primjer, imamo kampanju republičke izbore, su za republičke izbore. I sad oni migranti koji su u Srbiji mogu da se organizuju neke vrste milicije ili kako šta, ili pravne grupe koje će kontrolisati da li neko govori o njima lepo ili ružno. Upravo tako, oni će moći da organizuju svoje nevladine organizacije koje trebaju da budu u dilu sa državom i da kontrolišu koja vrsta govora je podobna i koja je nepodobna. Znači, pa to ne radi ni Vučić sad opozicija, a kada opozicija napada režim u Beogradu, SNS, da je ono, sklon cenzure. Tačno. Interesantno je da je taj ugovor iz Marakeša pomalo licemeran, jer on ima ovoliko velike pasose u kojima govori tačno na koji način će se cenzurisati sloboda govora, šta će smeti da se govori, šta ne. A onda u jednoj maloj polurečenici kaže sve ćemo ovo primeniti uz poštovanje slobode mišljenja. Dakle, ako imate ovoliki pasos o tome kako će se cenzurisati, poruka je jasna. Pored toga, dokument se odnosi na novinare i na internet. Dakle, u paktu se eksplicitno kaže da će država biti u obavezi da natera novinare da koriste posebnu terminologiju kada je u pitanju migracije. I pored toga se zahteva od država potpisnica da spreče davanje javnih finansija onim medijima koji prikazuju migraciju u negativnom svetlu. To je danas pakt koji smo mi potpisali, a taj pakt sam po sebi krši elementarnu konvenciju Ujedinjenih nacija o ljudskim pravima, jer vi po njoj imate pravo na slobodu govora i slobodu mišljenja. A koji je cilj onda da takav jedan dokument donesu? Sad kad mi pričate, pa to ni komunisti tako nisu eksplicitno javno cenzurisali javno mnjenje. Uvek su se krili za nekih floskula o napretku, o boljitku društva, nigde se nije tako direktno nagoveštavalo ili pisalo o cenzuri. Da, pa ovo je sličan sistem kao i u tom komunističkom periodu. O migraciji se govori kao nečemu što donosi napredak društvu, bez ikakvih osnova. Migracija može da vam donese nešto pozitivno, ali može i brojne negativne stvari. Međutim, konvencija kaže da su države u obavezi da istaknu samo one pozitivne aspekte migracije. I to je cijela priča o političkoj korektnosti. Mnogi imaju ideju da je politička korektnost nešto što smo smislili skoro, da je to borba protiv mržnje. Politička korektnost je postojala u svakom režimu. Fašisti su imali stvari koje su korektne i koje nisu korektne da se izjave. Komunisti takođe. Svaki autoritarno levi ili autoritarno desni režim imao svoju verziju političke korektnosti, samo se zvala drugačije. Recimo, za vreme komunizma to je bilo kontrarevolucionarno delovanje. I svi su išli po istom principu. Vi imate neku manjinu koja je uvek žrtva i ukoliko određena osoba kritikuje tu grupaciju, ona će dovesti do toga da ta manjina pati i zbog toga moramo da sprečimo njihovu slobodu govora i da ograničimo ono što smeju da kažu. U komunizmu to je bila radnička klasa. Ako vi pričate protiv komunizma, vi po implikaciji želite da se vrati buržoazija, želite da se vrati kapitalizam i onda će radnička klasa da pati. Ovde je zamenjena radnička klasa sa nekim ličnim svojstvima kao što su religija, etnička pripadnost, rasa i tako dalje. I sad, koje zemlje kažeš, kažete da smo mi potpisali, a koje države u Evropi nisu potpisale? U Evropi nisu potpisale tri baltičke zemlje, nisu potpisale Mađarska, Poljska, Slovačka, Češka, nije potpisala Austrija, nije potpisala Italija. Pored toga, Švajcarska je neodlučna, najverovatnije neće potpisati. Norveška i Danska su potpisale dokument, ali su odmah nakon potpisivanja izdale zvanični stav vlade da dokument nije obavezujući, za razliku od nekih država kao što smo mi, kao što je Nemačka, koje neće građanima da kažu da je on neobavezujući. Pored tih evropskih, Rusija je potpisala. Međutim, moramo da imamo u vidu, neke zemlje su to potpisale, ali je neće primenjivati. Ja mislim da je Rusija jedna od tih zemalja. Saudijska Arabija je takođe potpisala, međutim, Saudijska Arabija ima pravilo, ako hoćete azil, morate da imate vizu pre nego što uđete u Saudijsku Arabiju. Dakle, oni će na papiru to potpisati, ali u praksi neće moći da se ispoštuje. Pored toga, jedna od najvećih sila na svijetu, Sjedinjene Američke Države, su odbile da ga potpišu. U Južnoj Americi, najmnogoljudnija zemlja, ujedno takođe najveća sila na kontinentu, Brazil, je odbio da potpiše. Iako smo tu imali čudnu situaciju da je prethodni levičarski režim rekao da će potpisati pakt iz Marakeša samo zbog toga što im zvanično na papiru mandat traje do 1. januara.
I oni su otišli tamo, potpisali, da bi nova vlast Jaira Bolsonara rekla, mi ćemo to odmah da poništimo kada budemo došli na vlast. Ali to pokazuje da su oni iz petnih žila zauzeli da na svaki način primene taj dokument. Zašto im to toliko, kome je to, koje eliti to u svetu toliko stalo da nagovore toliko države na svetu da potpišu to i direktni, koje su posledice po Srbiju, biće ono što ćemo prvo primetiti, osim ove cenzure moguće. Da. U prilog ide globalistima, internacionalistima, oni koji kontrolišu svetske tokove kapitala. Oni ne žele da na svetu postoje granice, ne žele da postoji različitost između država, različitost jezika, kultura. Oni žele da naprave jednu sivu smesu. Njima je u cilju da migranti dolaze u te države iz prvog razloga zato što bez obzira što je veliki broj njih na socijalnoj pomoći, 1% njih će oboriti cenu radne snage jer su jednostavno spremni da rade za manje para. Drugi razlog je uspostavljenog novog političkog sistema koji u Evropi nigde nema ime. Meni je čudno da mu niko nije dao. Ja ga zovem ksenokratija. To je vladavina uz pomoć stranaca. Dakle, ukoliko vi želite da ostanete na vlasti, vi konstantno dovodite migrante u svoju zemlju, dajete im pravo glasa, a za uzvrat oni vama daju poverenje na izborima. Ko Francuzi u Francuskoj na tom. Upravo, interesantna je stvar da u Evropskoj uniji većina zemalja ima slične režime. Kada ode Holand, dođe Sarkozy, ali su režimi veoma slični. Isto je tako i u Nemačkoj i u svim zemljama koje primaju migrante. Baš zbog toga što su uglavnom vrte stranke levog centra i desnog centra koje podržavaju migraciju. A migrantima se konstantno priča ako bude došla ona prava desnica, kao što je Marine Le Pen, kao što je AfD u Nemačkoj, da će oni ostati bez socijalne pomoći. I oni su jako disciplinovano biračko telo, jer njima je pitanje ko je na vlasti, pitanje bukvalno života i smrti. Pored toga moramo da imamo u vidu, recimo u Britaniji oni čine oko 20% stanovništva. Dakle, kad imate tako izbor, da. U Londonu, Englezi više nemaju većinu. Gradonačelnik se zove Sadiq Khan. On je čovek koji je preusmerio finansije od policije za rad na terenu i usmerio ga je na nadzor interneta. To je taj takozvani govor mržnje. I oni su ove godine prešli ozloglašeni New York po broju ubistava u svetu. Sada su rekorder. Zbog toga što se bave političkom korektnošću, a ne pravim problemima. Pitali ste u vezi Srbije. Srbija ima isto ta dva motiva. Da se malo obori cena radne snage i da vladajuća... A dokle će da obori? Pogledajte, Afganistan, koliko ima prosječnu platu? Ima negde oko 100, između 100 i 120 evra, ako se ne varam. A to je prosječna plata u javnom sektoru. U privatnom sektoru u Afganistanu ni ne postoji ni minimalna ni prosječna. Znači, mogu da vas plate koliko žele. E sada, ako uzmete našu socijalnu pomoć i ono zašto oni moraju da rade tamo, njima je veoma atraktivno da dođu ovde. Neki će možda i raditi, jer će imati bolju platu nego što bi imali u svojoj matičnoj zemlji. Tako da, veoma je logično da će oni dolaziti ovde. Pogledajte Srbe, recimo. Mi prvo kada hoćemo da putujemo, hoćemo da idemo u Nemačku, Ameriku ili Švedsku. Ali takođe, ako ne možemo tamo da odemo, idemo i u Slovačku. Migranti će isto tako razmišljati. Žele da odu u Nemačku kada budu odbijani, pa ni Srbija više nije toliko loša. Jer je bolje od njihove matične zemlje, zbog čega ne bi došli ovde ako će imati od toga korist. Naravno, oni će davati glasove vladajućoj stranci. Vučić je već rekao da mi planiramo 2030. Da imamo nulti migracioni saldo. Šta to znači? On je hteo detaljno da objasni. I Srbija svake godine ode 40.000 mladih ljudi. Znači da ćemo mi do 2030. imati godišnje 40.000 migranata koji svake godine uđu u našu zemlju. Koliko će to biti biračko telo za njega? Pogotovo što je to mlado biračko telo, dok naši ljudi budu odumirali zbog starosti nacije. Bukvalno na taj način možete da vladate decenijama. Angela Merkel, ukoliko je bude istekao ovaj mandat, bit će ukupno 16 godina na vlasti. To je previše za bilo koju demokratiju. Drugim rečima, vladajući eliti smislili su novi šablon vlasti. Menjati stalno stanovništvo, to novo pridošlo stanovništvo daje podršku vladajućoj eliti, starije stanovništvo odumire i tako oni cirkulišu. Nije bitno više ko je u srednjim i nižim slojima, važno taj viši sloj da održava se i to je to. Ali otprilike taj princip. Manje više, da. Međutim, ono što su oni previdjeli je da će dugoročno migracija opteretiti budžet. Recimo, Kanada danas ima porez od 46% na platu. Znači, vi ukoliko u Kanadi zarađujete, ne znam, 4.000 evra, vi biste trebali da imate 6.000 evra, pardon, kanadskih dolara. Dakle, to pravi veliki ekonomski problem. Ono što oni računaju je da ih ne interesuje šta će desiti kroz 20 godina. Bitno je da zgranete bogatstvo sada, a posle šta će biti, vidjet ćemo. Preselit će se elita u neku drugu zemlju da će biti manji porezi. Tako da, taj sistem nije dugoročno održiv, međutim, on se i dalje primenjuje. Skoro je pravljeno istraživanje u Holandiji.
jedan profesor Amsterdamskog univerziteta je tražio finansije od fakulteta da istraži koliko migranti opterećuju sistem socijalne pomoći. Naravno, odbijen mu je zahtev, nije dobio finansije, ali je samostalno otišao da istraži. Ispostavilo se da migranti svake godine od Holandije iz budžeta, od poreskih obveznika, uzimaju 7 milijardi evra. 7 milijardi evra. I kada uporedite po skali koliko migranti troše socijalnu pomoć, oni uzimaju drastično više od Holanđana. Interesantna je stvar što mnogi kažu da je sva migracija ista. Poljaci, poljski migranti uzimaju manje socijalne pomoći od holandskih. Dakle, oni kada odu u Evropu, oni odu tamo da rade. Dok od migranata imate želju da se živi od ničega i pored toga postoji jedan veliki problem, oni svojim ženama uglavnom ne dozvoljavaju da rade. Tako da mahom 30 ili 40% njih će biti na socijalnoj pomoći. Plus imaju visok natalitet, pa će tu doći na red, doći i dodaci i sve to opterećuje ekonomiju. I na kraju šta, Evropa više neće biti evropska? Da. Sjedinjene neke evroazijske države. Lideri Evropske unije uporno potenciraju da Evropa treba da se federalizuje. Lider vladajuće poslaničke grupe koji je flamanac, zaboravio sam mu ime, Guy von, ljudi ga znaju, to je čovek sa naočarima, sa nekim šiškicama, on često govori da Evropa mora se federalizuje i otvoreno kaže morate predati suverenitet Briselu ukoliko želite da Evropska unija opstane. Jer neki ljudi govore da je to teorija zavere. Kad imate video snimke da oni najavljuju šta će uraditi. Macron je želao jedinstvenu briselsku vojsku, koja je naravno odbijena od većine država, ali dalje ta ideja negde lebdi u javnom mnjenju. Da, čim imate vojsku, ima diplomatija i novac, eto država. Da. To su tri komponente za državu u punom sazivu. Da, i tu i postoji jedan izuzetno opasan detalj. Ukoliko se Evropa ujedini pod jednu vlast, nećete imati podelu vlasti. Danas svaka država ima određenu količinu moći. Poljska ima svoju diplomatsku vojnu moć, Mađarska ima svoju, Italija ima svoju, uvek može se uspostavi balans ukoliko neko postane previše jak ili totalitaran. Ali ako budete imali jedan centar u Briselu, ko će da mu se suprotstavi onda? To ruši onu demokratsku ideju podele vlasti, da moć ne sme da bude koncentrisana. Međutim, sve se predstavlja kroz neku sladunjavu priču liberalizma, sloboda i vladavine prava. Da se vratimo migracijama. Zašto su ove migracije toliko loše kad vidimo da, na primjer, posle drugog svjetskog rata, da nije bilo tih migracija, Nemačka ne bi se podigla iz pepela. Njima su migracije pomogle posle drugog svjetskog rata, realno gledano. Ne baš posle drugog svjetskog rata. Nemačka se podigla na noge zato što je smanjila regulative i tada je ekonomija skočila. Nemačka je od Maršalovog plana dobila daleko manje novca nego Velika Britanija. Međutim, Britanija je sabotirala svoju ekonomiju. To niste znao. Da, manji novac. Manji novac. Niste znao za prvi kancelar Nemačke je odlučio da smanji sve regulative. Njemu je od Trećeg Rajha ostala ogromna birokratija. I suprotno savjetima stranih zemalja i njegovih lokalnih savjetnika, on je odlučio da saseče regulative. I tada je ekonomija krenula da se razvija. Nemačka je počela da prima migrante te kasnije. Prvo 80-ih su to bili evropski migranti sa Balkana, Istočne Evrope. 50-ih su. Tek je sada krenuo ovaj veliki talas da su im dolazili migranti iz Turske, Kurdi. Naravno, dolazili su oni ranije, ali ne u ovolikom broju. Tako da, što se tiče doprinosa ekonomiji, oni mogu nekada da doprinesu, nekada ne. Pitanje je kako ste uredili sistem. Onim zemljama gde se ne daje velika socijalna pomoć migrantima, oni mogu nečemu da doprinesu. Međutim, većina zbog tog ksenokratskog sistema vladavine želi da migranti žive od socijalne pomoći i ne želi čak ni da oni stasaju na svoje noge, jer onda neće biti zavisni od vlasti. Oni žele da budu siromašni, da budu na nekom nivou ispod lokalnog stanovništva, ali da budu i zadovoljni time. Jer će tada biti poslušni, imat će armiju koja će glasiti za njih. Kakve su posledice migracije ovih savremenih? Evo, imate neke podatke, na primjer, za Britaniju, Švedsku, one su, koliko je meni poznato, najotvorenije bile, Holandija, na primjer. Da, pa evo posledica za Veliku Britaniju. Oni su izgubili većinu u gradu Londonu. Nakon Brexita, pošto je većina glasača tokom Brexita unutar Londona, odlučila da oni žele da ostanu u Velikoj Britaniji. Nakon što je Brexit izglasan, gradonačelnik Sadiq Khan je rekao ovo nije fair prema nama. Mi iz Londona želimo da ostanemo u Evropskoj uniji. I onda je tražio poseban teritorijalni status u okviru Velike Britanije. Što uopšte znači posebni teritorijalni status? On je želeo državu unutar države. I sada po Evropi bukvalno niču neke male verzije Kosova, koje smo imali pre 20-30 godina. Imamo paralelne institucije. U Velikoj Britaniji postoje na hiljade šerijatskih sudova. Dakle, britanski muslimani ne idu da se sude kod lokalnog pravosuđa, već imaju paralelne institucije gde odlučuju
kome će pripasti koliko imovine nakon razvoda, ko je kriv u nekom sporu. I to britanska vlast dopušta, da. Toleriše. Oni da. Koji su poznati po tome da nikad nisu dozvoljavali da neka sudska vlast bude... Da, zato što su napravljene takozvane zabranjene zone. Zabranjene zone. Imamo u Švedskoj 23 zabranjene zone gde policija više ne sme da uđe. Ukoliko ulazi, ulazi u pratnju od po 10 automobila. Jer ako se malo duže zadrže, na njih lete kamenice, lete motke. I imamo video snimke gde oni pale policijske automobile migranti. I ako sećate, tokom kampanje za izbor u Americi 2016. Trump je pokrenuo to pitanje da li postoje zabranjene zone u Švedskoj. I onda se javio njihov premijer i rekao je Trump laže, to je teorija zavere, ne postoje zabranjene zone u Švedskoj. Kasnije je to malo ispitivano i oni su priznali da ne postoje zabranjene zone, nego postoje ranjive zone. I od tih 23 zabranjene zone oni imaju jedno desetak ekstremno ranjivih zona. Dakle, koriste eufemizam i govore da tu nije zabranjeno da policija uđe. Švedska hitna pomoć je tražila da im se obezbede blindirana vozila kad idu u migrantski kraj. Tražili su da im se obezbede vojni panciri. To je neverovatno. Međutim, te vesti, recimo, možda prenese RT, možete da pronađete pouzdane izvore, ali najveći deo mainstream medija ih i dalje zataškava. Mađarska vlada sprovela istraživanje koliko ima zabranjenih zona na nivou cele Evrope. Došli su do broja oko 900 zabranjenih zona. Naravno, to nisu celi gradovi, to su kvartovi. Zavisi, u Švedskoj je možda manja zabranjena zona nego u Francuskoj, ali ih ima 900 tih posebnih jedinica gde vlada bezvlašće, gde su napravili paralelne strukture. Kad imate neki problem, vi ne idete kod policije da vam rešava, nego idete kod lokalnog mafijaša koji će da vam sredi šta treba. Znači, tako reći, imamo sad crne rupe, crne civilizacijske rupe, što bi ja rekao, nisu to više ni državne rupe. Da. I najveći problem je što se one nalaze, one su difuzne, nalaze se na mapi na svim lokacijama unutar zemlje. Recimo, Srbija je primala migrante iz Albanije sa Kosova nakon dolaska na vlast Tita. Oni su bili to od srednjeg veka, ali smo izgubili demografski balans kada smo otvorili granice. E sada, i kada je nastao problem na Kosovu, Kosovo je nekako na periferiji prostora gde žive Srbi. Kao što je Krajina bila na periferiji, nije bila u jezgru, nije bila u okolini Beograda ili Niša. I onda čak i kada nastane problem, taj deo na periferiji vi nekako možete da izolujete. Ali kada vi imate problem u Parizu ili u Stokholmu, Malmeu, kako ćete da izolujete to? Vi imate na milion različitih lokacija. I mi upravo to sad radimo sa migrantima. Pravimo azilantske centre u više gradova. Imamo ih u Šidu, imamo ih u Dimitrovgradu, imamo u Kikindi, imamo jedno deseta gradova u Srbiji. Da. Mislite da se to radi stihijski ili s nekim planom? Pa se planom. Plan je naseljavanje migranata ovde. I plan je da, kao što smo rekli, dobore cenu radne snage. I naravno, neko će dobiti za takav deal sa Evropskom unijom, pošto je to politika Evropske unije. Srbiju ne interesuje mnogo migracije, neko će dobiti ličnu korist za takve ugovore koje smo mi potpisali. Da se vratimo sad na sever. Opet me zanima to, pošto, ajde Britanije, pošto je najugroženiji sve. Su uspeli neki grad, da, osim Londone, da osvoje, gde su, na primjer, samo oni? U nijednom gradu nisu većina, međutim, oni imaju svoje kvartove, osim Londona, nisu u nijednom gradu većina, ali već zauzimaju veliku procenat, od 20 do 30%. Sad treba imati u vidu da oni imaju visok natalitet, dok Britanci imaju po jedno dete na porodicu, oni imaju po šestoro sedmora. I tu će biti dovoljna jedna generacija da vi sa 30% skočite na 60-70%. Je li ima posledice po obrazovanju? Možda traže svoj vid istorije? Znam, Albanci su ovde tražili odmah da se njihov viđenje kosovskog boja, Prvog svjetskog rata, prvih balkanskih ratova ubaci u naš udžbenik i oni su donekle uspevali u Socijalističkoj federativnoj republici Jugoslavije. Udžbenici se menjaju po tom sladunjevom reči inkluzivnosti. Međutim, mnogi od migranata sada ni ne idu u britanske škole, imaju svoje paralelne škole, madrasa, to im gde uče decu, naravno. Skoro je procurao snimak iz jedne britanske škole gde žena koja je pokrivena od glave do pete, vidio se samo oči, uči decu da trebaju da ubijaju hrišćane i jevreje. Snimljeno sa kamerom mobilnog telefona. Bio je veliki skandal u Londonu, ali interesantno je da kod nas od medija niko to ne preuzima i ne prenosi. U Francuskoj se iz udžbenika izbacuju lekcije o Napoleonu, a ubacuju se lekcije o nekim, zvuči će možda malo nekorektno, ali o nekim besmislenim kraljevstvima u Africi. Kraljevstvima koji nisu imale točak u vreme kada je Napoleon širio revoluciju po Evropi. Onda se njihovi nacionalni heroji smevaju, prave se karikature u udžbenicima. Napoleon sedi na WC šolji u udžbeniku za osnovnu školu u Francuskoj. Tako da oni naravno žele da nametnu svoju kulturu lokalnom stanovništvu. Ne,
To su šokantni podaci. Mnogi ljudi kada krenu da im pričam i ne veruju, i onda kreću da googlaju na internetu, da traže o čemu se radi, i onda se vraćaju i kažu mi da, to je bilo tačno. Međutim, imamo isto problem u Srbiji što se pojavili ti botovi koji propagiraju promigrantsku priču, koji ispod svake vesti, iako ona ima video, iako je iz kredibilnih izvora, pišu ovo je lažna vest, pišu ljudi ne nasedajte na ovo. I to su veoma disciplinovani ljudi zato što rade po određenim nevladinim organizacijama i njima od migracije zavisi plata i karijera. Da se vratim, je li bilo nekih nasilja u smislu velikih tuča između migranata i lokalnim stanovništvom, ubistva, silovanja i s jedne i s druge, su možda nekad i migranti žrtva toga. Šta se dešava u dodiru sa domaćim stanovništvom? To se dešava u Srbiji, mi imamo probleme da napadaju naše ljude, ali to bi smo mogli malo kasnije. Najbolji primer je engleski grad Rotherham. To je grad od negde 250.000 stanovnika, migranti nisu većina. Od 1980. do 2010. migranti su u tom gradu otimali i silovali 1400 britanskih devojčica. Uzrasta od 11 do 16 godina. 1400. 1400. Ali ovo nije najgori deo priče. Oni su ih otimali, držali po podrumima i pozivali svoje kolege sa posla, komšije i rođake da ih zajedno siluju. To je jedan jeziv način na koji su sprovodili torturu. Policija je cijelo vreme zataškavala slučajeve i na prijave tih britanskih devojčica govorili su da se radi o stereotipima i predrasudama. Rotherhamska policija je zvanično uputila dokument građanima da se izvinjava zbog toga što 30 godina nisu istraživali te prijave i rekli su plašili smo se da će nas migrantska zajednica optužiti za rasno profilisanje. Inače, to rasno profilisanje se sada nalazi u ovom paktu iz Marakeša. Priča nije ni tu najgora. Policija nije htela uopšte da istražuje slučajeve dok Britanci nisu izašli na ulice da protestuju. Sada zamislite vi u vašoj zemlji, morate da protestujete protiv vaše policije koju plaćate od poreza da bi istraživala grupna zlostavljanja. Na tih 1400 devojaka osuđeno je negde 20 migranata. Dakle, većina se izvukla. Oni su bili veoma vešti u tom učenju, što je pokazalo činjenica da su devojčicama davali heroin pre nego što su ih puštali. Nisu hteli da ih ubijaju, jer ako bi se negde pojavili leševi, to bi podiglo alarm u društvu. Oni su ih ubadali heroinom i puštali na ulicu. I sada devojka, kada nestane, i ode u policijsku stanicu. I kaže, ne znam gde sam bila, kidnapovali su me nepoznati ljudi, držali su me mesecima, izbacili su me negde iz kombija na ulici. Policija ima proveru. Često kada mladi ljudi nestanu, postoji mogućnost da su oni bili alkoholičari, narkomani, a su pobjegli iz porodice. I prvi deo procedure je da ih testiraju na drogu. I šta se dešava? Ona dođe sa pričom, ne može da kaže ko je kidnapovao, ne može da kaže nikakav detalj. Policija je testira i ispadne da je na heroinu. To pokazuje da su oni najverovatnije imali neku podršku iz policije u svemu tome. Da su znali kako funkcioniše procedura. Druga teorija je da su im davali heroin da bi ih lakše kontrolisali, je zavisnik poslušniji. U svakom slučaju, to je bio jedan od razloga zašto su uspevali 30 godina da to zataškaju. I sada, to nije jedini slučaj u Londonu. Pored Rotherhama, ista situacija je bila u Rochdale-u, Newcastle-u, Peterborough i jedno 5-6 gradova, nisam im napametno učio imena, ali to su zastrašujuće cifre. 1400 devojčica kojima niko nije verovao. I slučajevi koji su zataškivani zbog političke korektnosti. A ovi 20-torica koji su osuđeni, na kojim kaznama su osuđeni? Uglavnom su kazne išle oko 20 godina zatvora, neki su dobili oko 15, ali ima jedan interesantan detalj u svemu tome, osuđene su i neke žene. Dakle, u tim kućama gde su devojčice bile zarobljene, supruge tih migranata su ih podržavale u onome što one rade. Dakle, ona je bila tu u istoj kući sa svojom ćerkom, sa svojom decom, ali nije bio nikakav problem da muž ima robinju u podrumu. Da, to je islam, imate više žena. Pa, recimo, moguće da je jedan motiva bio to što su bile druge veroispovesti, da su ih smatrale da su one zaslužile da ih neko muče i maltretira, ne nose hijab, ne nose burku i da je to sasvim prirodno da, jel, da njihovi muškarci otimaju tuđe žene. Interesantno je da je nakon svega jedna feministička organizacija koju čine muslimanke, zove se UK Muslim Women Network, htela da omalovaži taj skandal. Kako? Pošto su svi počinitelji zločina bili isključivo migranti, a sve žrtve engleske devojčice, oni su hteli da pronađu one slučajeve gde su Pakistanci u lokalnoj zajednici silovali žene iz svoje verske grupe. I objavljeno je u svim medijima da ipak to nije bilo rasno motivisano, nego da su Pakistanci to uradili 35 pakistanskih devojčica, žena iz njihove kulture.
I kada malo zagrebete u to istraživanje, otišao sam na sajt te nevladine organizacije, vidite da je tih 35 slučajeva u poslednjih 20 godina na nivou cele Britanije. Ovde u samo jednom gradu Rochdale-u bilo Rotherhamu bilo 1400 žrtava. To je jezivo da su oni pokušali da sve to omalovaše. A je li nešto posle toga Britanija preduzela da je promenilo zakonodavstvo vezano ili nešto povodom toga, makar ne drugačije bude procedura kad su tako međurasni sukobi? Ne. Vlast je težila da se sve to zataška zato što se negativno odrazilo na politiku migracije, a vlast naravno podržava migraciju. Interesantno je da su jednog trenutka u Rotherhamu hteli da uvedu kamere u taksije, jer je otkriveno da su te devojčice često otimane tako što su ulazile u taksi i onda ih neko samo odveze do svoje kuće i kidnapuje. Šta se desilo nakon što je lokalna vlast zatražila to taksista? Oni su izašli na ulice i rekli ovo je diskriminatorska politika. Oni znaju da smo mi migranti mahom taksisti i žele da nam nametnu dodatan trošak prilikom bavljenja biznisom. Da. Bilo je još nekih tako skandaloznih stvari, nasilja u Evropi, ali samo to u Britaniji ili još nekim državama? U svim državama. Imali smo između 2015. i 2016. za novu godinu u Kelnu isto masovno zlostavljanje žena i tu je bilo 1200 žena koje su napastovane samo za jednu noć. Policija to je dokumentovano. Takođe, dokumentovano. Takođe je osuđeno negde oko stotinak migranata, što pokazuje da se većina izvukla. Lokalna vlast nije htela da prenese šta se dogodilo. Danima je slučaj ostao skriven od javnosti. Lokalni mediji nisu hteli da objave, ni mediji sa nacionalnom frekvencijom. Skandal je došao u javnost tako što su te žene koje su bile zlostavljane morale da na Facebooku i na YouTubeu kače video snimke gde govore šta im se desilo, u nadi da će njihovi prijatelji, komšije, rođaci deliti to. Zamislite kako je to jeziva situacija kada vaša policija i vaši novinari ne žele da objave šta se desilo. To je trajalo nekoliko dana i tek su onda mediji preneli. Prva konferencija za novinare, gradonačelnice Kelna, je izgledala tako što je ona izašla i rekla je počinjena su zlostavljanja, ali mi ne znamo ko ih je počinio, međutim znamo da nisu migranti. Zamislite tu paradoksalnu situaciju. Vi ne znate ko je počinio, ali znate da nisu migranti. Ako ne znate ko je, onda mogu da budu oni. I naravno, nakon nekoliko dana skandal se širio, pojavili su se protesti na ulicama da bi se javnosti saopštila šta se desilo. Niko nije preuzeo odgovornost za to. Od Angele Merkel do lokalnih zvaničnika. To se dešava i u Švedskoj, to se dešava i u Holandiji, u svim zemljama. Međutim, što je manja zemlja, to je lakše zataškati. Lakše je zataškati nešto u Švedskoj nego u Nemačkoj ili Velikoj Britaniji. Da, ali vidimo u Švedskoj sad zbog migranata, odnosno uspona antimigrantske stranke, vakum u vlasti. Prvi put ne mogu da naprave vladu. Da. Ni desnica, ni levica. Je li to nešto što je tipično za Švedsku ili te antimigrantske stranke dobiju svoje posledice širom Evrope? Svud u Evropi. U Italiji je formirana nova vlast koju čini Matteo Salvini, koji je otvoren direktno protiv... Je li on stvarno otvoren ili deklarativno? Jeste, imam dosta prijatelja koji su članovi Severne lige i oni su promenili zakone, migranti više ne smiju da dolaze u Italiju. Ranije ste imali biznis nevladinih organizacija koji odlaze do obale Libije, skupljaju migrante i prevoze ih u Italiju. Zašto Bukalo. Dobijaju procenat? Da, procenat za to. Da? To je biznis. Oni nam stalno govore da su oni humani, da su to neprofitne organizacije, ali svi oni dobijaju platu. Uopšte, šta znači neprofitna organizacija? To znači da vi na kraju godine niste ostvarili profit, da vi ne pravite novac. Morate budete na kraju godine na nuli, a u toku godine vi možete da imate pare. I onda se kad dođe decembar, sav taj novac da na 2-3 projekta, malte ne da bi se opralo, da ne bi država oporezovala sledeće godine. Znači, u Italiji konkretno. Mađarski primjer, ovo u Mađarskoj, je li isto to konkretno se nešto radi ili je više za Mađarska, medijska manipulacija? Da Mađarska bi... to radi više nego konkretno. Oni su zatvorili granicu, imaju patrole. Koliko je efikasno to? Veoma efikasno. Imaju jako mali protok migranata i čak su zabranili one nevladine organizacije koje krše zvaničnu odluku vlade i primaju migrante i pomažu im. Zbog toga je između ostalog zabranjen Soroševu univerzitet, imali smo pre par dana nerede u Budimpešti. A nije socijalni zakonodavstvo, nego jer ja svuda gde pronalazim... To je bio povod, ali kada vidite koje parole oni tamo nose, oni nose Soroševe slike, onda nose komunistički zastave Evropske unije, to je interesantno. Onda kada zustave ljude da pričaju sa njima, oni govore da je problem zakon i odmah prelaze na Soroša. Za onakve velike proteste je potrebna nečija logistika. Ne može onda se desiti toliko spontano. Znači,
Da, Poljska, kako je, znam da je poljsko rukovodstvo bilo optuženo čak i od Brisela da neće da prima migrante ono kad je bila kvota, ali Poljska izdržala taj pritisak Jeste. ili... Poljska, Češka i Slovačka su izdržale, Slovačka malo manje, Slovačka je popuštila, su imali krizu, imali su ostavku premijera, ali Poljska je veoma čvrsta u tom. I Poljska ima jednu pozitivnu stvar, što je ona jedna zemlja, jedina zemlja u Evropi koja ima visok natalitet. Poljskoj populacija raste. I to je vjerojatno povezano sa nacionalizmom, sa tradicijom i sa privrženosti crkvi. Jer Poljska ima jako mali procenat abortusa u odnosu na druge zemlje, a glavni motiv za odbijanje abortusa je verski. Znači oni su spekli. Ili neko je radio istraživanje da vidi koliko je stopa kriminala povezana sa tim procesima migrantskim. Da li ti procesi da je dolazak migranata povećava kriminal ili ga smanjuje možda čak? Tu isto dolazimo do problema političke korektnosti. Policiji je zabranjeno da beleži etničku pripadnost onih koji su počinili krivično delo. I to je tek od skoro zabranjeno. Zbog čega? Pa da bi se zataškalo migrantsko nasilje. Čim imamo te zabranjene zone u Velikoj Britaniji, Francuskoj, Švedskoj, to nam govori da nešto nije u redu. U Švedskoj se svaki par dana desi bacanje bombi na neki lokal. Na sreću tu ne stradaju ljudi jer su to obračuni mafije. Oni uništavaju jedni drugima biznise i takmiče se na tržištu kriminala. Jednom je bila objavljena vest da je u Švedskoj u roku od 30 dana bilo 20 bacanja bombi. Što je neverovatno. To očekujete od Sirije ili Afganistana. Da, dobro. Mogu da pogledam jedan podatak. Da, recite. Za Švedsku, pošto je država zabranila da se istražuje pripadnost, etnička pripadnost onih koji čine krivična dela, jedne švedske novine koje se zovu Expressen su odlučili da se pozabavi istraživačkim novinarstvom i da otkriju o čemu se, koja je pripadnost, nacionalna pripadnost tih ljudi koji su zlostavljali žene. Od 2006. u Švedsku, 2006. godine u Švedsku je 2,5% žena reklo da je bilo žrtva seksualnog zlostavljanja. Da bi 2017. taj broj skočio na 10,7%. E sad, definicija seksualnog zlostavljanja je malo šira. Recimo, ako je neko dobacuje na ulici, oni to takođe podvode kao zlostavljanje. Ali, takođe je istraživano i ona prava zlostavljanja. Dakle, evo, statistika za grupne silovanja u Švedskoj. Studija od 32 slučajeva grupnih silovanja pokazala je da od 43 prestupnika koji su to izvršili u 2016. godini, čak 32 su došli iz druge zemlje, rođene su u druge zemlje. Od 43 je 32. Međutim, ovaj ostatak, desetoro njih, nisu migranti, nego su im roditelji rođeni u Švedskoj ili imaju barem jednog roditelja koji je migrant. Dakle, vi dolazite negde do 98% grupnih silovanja koje su počinili isključivo migranti, i to samo te jedne 2016. godine. Tako da to pokazuje statistiku o kriminalu. Interesantno je da je, recimo, sprovođeno istraživanje u Velikoj Britaniji. Koliki broj ljudi ne bi prijavio u okviru migrantske populacije, ne bi prijavio svog komšiju ukoliko znaju da je član ISIS-a. Istraživanje je sprovelo britanski antiteroristički program. I da možete da pogodite koliko migranata procentalno ne bi A prijavilo opet komšiju. Lupite broj. 90%. 66%. Dve trećine. Dve trećine njih. I to su rekli preko telefona da ne bi uradili. Taj broj je verovatno i veći. Samo što se mnogi boje kada ih neko pozove na telefon da kažu šta stvarno misle. I možda je to neki trik policije, bezbednosne službe. To su zastrašujuće cifre. Ne, sve više se pokazuje po izgledu da je islam, odnosno ta rodna solidarnost među azijskim narodima, mesto gde se skrivaju sve njihove frustracije i da onda oni ovde ne doživljavaju više Evropu kao neki kontinent spasa, nego kontinent za plen. Da sve što im je uskraćeno u životu ispada po ovome što vi govorite, da je tako doživljavaju Evropu, ne kao... Postoji dobri i loši muslimani, kao i dobri i loši Ne, ateisti, ja, hrišćani, svi se slažemo da, oko toga. ali... Međutim, problem je u radikalnom islamu. I problem je u tome što oni u svojim zemljama imaju veliki procenat podrške radikalnim islamistima. Recimo, Turska, koja je navodno sekularna, kad ide za članstvo u Evropsku uniju, u njoj 18% ljudi kaže da podržava ISIS. Ostatak su neodlučni ili su protiv njega. To je zastrašujuća statistika. Slični podaci su i za većinske islamske zemlje u Africi i na Dalekom istoku. To vam pokazuje da oni kada dođu u našu zemlju, velika je šansa da će od 100% Turaka koji žive u Srbiji, 20% njih biti na strani ISIS-a.
To statistika govori. Zanimljivo je da liberali govore da su granice imaginarne, to je nešto što nije stvarno. A onda kažu kada migrant dođe u vaše društvo, on se potpuno menja jer je prešao granicu. Ako granice nisu stvarne, na koji način se oni menjaju kada dođu u našu zemlju? Da, čovjek ne može od sebe da pobegne. Da. Ajde da se vratimo našim zemljama, našem regionu i poluostrvu. Koje su države prve na udaru, na udaru migranata u ovom delu Evrope? Grčka prolazi najgore, naravno, zato što je ono usko grlo kroz koje svi migranti moraju da prođu iz Turske. Bugarska? Bugarska je pametna, Bugarska je zatvorila granicu. I kada migranti znaju da je granica u Bugarskoj zatvorena, oni ne pokušavaju da pređu. Mnogi govore ako zatvorimo granicu, tu će biti nasilja, morat ćemo da tučemo ljude, bit će problema. Kada je granica zatvorena, niko ni ne pokušava. U Izraelu se zna, ako pokušate da upadnete preko granice, vojska ima pravo da upotrebi vatreno oružje. Niko ni ne pokušava da uđe u Izrael. I na taj način se mnogo više života spasava, jer oni ne žele da, ako bi mi zatvorili granicu, mi ili Grci, migranti ne bi ni pokušavali ovde da dođu. I onda se mnogi ne bi ni davili na moru. A što ne bi se Grci onda zatvorili? Ne mogu zbog obale ili... Ne, zato što ne mogu, zato što im je takva vlast. Na vlasti je Aleksis Cipras, koji je levičar, koji takođe želi da migranti dolaze. I naravno, sigurno ima neki svoj lični deal sa Evropskom unijom, zbog koga nastavlja da ih prima. I odakle kreće ta ruta? Ajde, idemo iz Grčke... Ruta prelazi iz Grčke u Makedoniju, iz Makedonije u Srbiju, i onda nastaje problem u Srbiji, jer Mađarska je zatvorila granicu, a Hrvatska povremeno drži otvorenu, povremeno je zatvara. Tako da Srbija postaje neko mesto gde može da se napravi vakuum. Bosna i Bosna... Republika Srpska ne želi da ih primi. Bosna i Hercegovina naravno želi što više migranata da bi mogli da preplave sa njima Republiku Srpsku za neku budućnost kada bi se pravila unitarna država. Međutim, Republika Srpska to nikako neće prihvatiti. Preko Crne Gore ne idu jer se geografski ne isplati da skreću prema Crnoj Gori, tako da ta ruta takođe ne može da se primeni. Interesantna je stvar da Konvencija jednih nacija o azilu, o izbjeglicama iz 1951. jasno kaže, ima član 31 gde govori da je u obavezi da vas primi samo ona zemlja u koju ste ušli direktno. Dakle, prva bezbedna zemlja. I sad ako ste vi Sirijac i ušli ste u Tursku, ona je prva bezbedna zemlja. Oni moraju da vas prime. Nijedna druga zemlja ne mora i ne samo da ne mora, nego ima svako pravo da vas kazni. Čak da vam da kaznu zatvora što ste ilegalno ušli. Ja ili vi ne možemo da uđemo u Srbiju bez da se prijavimo na granici. Ko zna šta mi nosimo? Možemo nosimo drogu, oružje. To je gaženje suvereniteta. Međutim, oni sada prelaze iz bezbedne Turske u bezbednu Grčku, pa iz bezbedne Grčke u bezbednu Makedoniju, pa onda dolaze u bezbednu Srbiju. Pa onda dalje žele da idu u bezbednu Mađarsku ili Hrvatsku. To pokazuje da je ceo sistem pogrešan. Ujedinjene nacije su 1951. zamislile migraciju i kretanje izbjeglica kao nešto što će se dešavati između zemlju koja je konflikt i najbliže bezbedne zemlje zbog toga da bi migranti kasnije mogli lakše da se vrate nazad. Da, što je normalno. Da. Koliko je rat u Siriji i u Iraku bio okidač za te migracije ili bi se one desile i bez tih ratova? One bi se desile i bez ratova jer masovna migracija bila i pre nego što je izbio rat u Siriji i u Iraku. Zanimljivo je da kad smo imali prvi zalivski rat, koji je bio mnogo gori od ovog sada, kada je Amerika bombardovala Sadama Huseina, čak i u drugom zalivskom ratu, nismo imali toliku migraciju. Što pokazuje da ovo nije povezano sa ratom i koliko je on opasan, nego sa time da oni jednostavno žele da uđu u Evropu jer mogu to da urade. Rat u Siriji je gotov. Ako ste videli, pre tri dana Trump je proglasio pobedu, oni povlače vojsku i tamo više nema od čega se ratuje. Sirijci mogu da se vrate. Rat u Iraku je gotov, ako se ne varam, pre dve godine. Zbog čega oni dalje dolaze i priča nam se o tome da oni beže glavom bez obzira iz svojih zemalja. Pored toga imam jednu prijateljicu iz Sirije koja mi kaže, Sirija ima svoje kampove unutar zemlje. U Siriji nije rat na svakoj tački teritorije. Vi imate liniju fronta i ukoliko je vaša kuća na liniji fronta, ukoliko ste pod rizikom, vi se povučete iza, oni imaju kampove za interno raseljena lica i kada se pomeri linija fronta, vi možete se vratiti nazad. Aha, već je sistem razrađen kako da se spasi sopstveno stanovništvo. Jer i sama Sirija i Irak ne žele da i mladi ljudi odlaze. Ako mladi odu na zapad, ostaće im samo stari. I onda će imati problem kako da ponovo izgrade državu. Asad je pozivao mlade Sirijce da se vrate nazad u svoju matičnu zemlju, da pomognu da se ponovo izgradi društvo u Siriji. To je moguće? Lično ovako tvar. Sve je moguće, pitanje koliko je teško. Sigurno im neće biti lako. Oni su imali ogromnu materijalnu štetu, taj rat traje godinama. Ali imali smo im i u Evropi nakon Drugog svjetskog rata, pa su se zemlje ponovo izgradile. Ne, mislim da se vratite ljudi koji su otišli. Vraćanje, veoma je mala šansa. Zavisi naravno kakva je vlast u određenoj zemlji. Ukoliko u Švedskoj dođu opozicije, da je švedske demokrate i kažu više nema socijalne pomoći,
azil vam je istekao, moraće da se vrate. Ukoliko im bude dozvoljeno da ostanu, niko ne želi da se vrati u zemlju gde je manji ekonomski standard. Ne, pitam zato što sam kao slušao, ne, čitao u stvari da su dosta, na primjer, Afganistanci i Pakistanci dođu u Švedsku, u Finsku, pa im je mnogo hladno i onda... U Finskoj su imali problem i žalili su se da Finci nisu mnogo druželjubivi sa njima. E, da, i druželjubivi. U smislu, koliko oni mogu da se uklope na to, mislim, u evropsku civilizaciju, pa stvarno imaju želju da se vrate nazad. Pa više se ne radi na tome da se oni uklope. Sada nam se govori da društva ne trebaju da budu monolita, nego da trebaju da budu mozaik. Dakle, da mi trebamo da imamo gomilu malih različitih zajednica. I to demografski destabilizuje društvo. Zašto je Balkan imao onolike ratove? Zato što je Jugoslavija upravo bila takva, ona je bila mozaik. Imali ste razne populacije na raznim lokacijama. I to sve može da funkcioniše dok imate dovoljno novca. Onog trenutka kada dođe do ekonomske krize, svakome je kriv neko drugi. I oni sada govore svom narodu da je to dobro, da trebaju da demografski destabilizuju zemlju. Kako taj problem se i oslikava na ovaj problem sa Kosovom što ima Srbije? Da li postoji mogućnost da, pošto je albanska mafija poznata ne samo po švercu droge, nego i po švercu migranata, da je učestvovala u tim procesima, da se obija u glave u Srbiji. Postoji mogućnost da sad Kosovo napune sa migrantima, jer šiptari odlaze i sa Kosova put zapadne Evrope. Po informacijama koje imam, Albanci ne žele da imigranti dolaze zbog velike doze šovinizma unutar društva. Oni ne žele ni Srbe. Ako se sjećate toliko martovskog programa, oni su čak proterivali i Bošnjake koji su muslimani kao i oni, ali govore srpskim jezikom. I onda su im i oni bili problem. Tako da Kosovo verovatno to neće raditi. Međutim, kad smo sad pomenuli Kosovo, Srbija sebi pravi scenario sa novim Kosovom. Ovaj pakt koji smo potpisali može da izazove veću katastrofu nego Kosovo i Krajina zajedno. Mislite da ćemo dobiti onda kao više tih nacionalnih raznih manjina u okviru Srbije koje uopšte civilizacijski ne pripadaju? Da, i svako će tražiti svoja prava. To je problem sa multikulturalizmom. On ima ideju da apsolutno svako društvo može da koegzistira sa apsolutno svakim drugim društvom. Neka su kompatibilna. Srbi i Mađari nemaju velike probleme, Srbi i Rumuni nemaju nikakve. Međutim, ukoliko budete imali u jednoj državi Jevreje i Muslimane, onda ćete imati problem. Tu ćete vidjeti da multikulturalizam ne može da se shvata apsolutno. Tako da, ceo koncept je loš. Postoji mogućnost da zbog opasnosti migranata opet se ovde stvori, ne, nazovemo, ne Nova Jugoslavija, ali da države sadašnje ove male balkanskog prostora ujedine se da bi rešili taj problem. Jer su prve na udaru, izgleda mi kao nekad za vreme turske najezde, da opet smo kosovska vremena, upadamo u neka kosovska vremena, da je biti ili ne biti. Pa što se tiče samog prostora bivše Jugoslavije, verovatno nikada neće biti zajedničke politike, zato što Bosna i Hercegovina, to je taj federativni deo, ima potpunosti drugačiji stav o migraciji, recimo od Republike Srpske ili Hrvata. Tako da mislim da ti zajednički problemi neće doneti ništa dobro, čak postoji mogućnost da migranti budu čip za potkusurivanje između država. Ukoliko Hrvati budu hteli Srbima da prave problem, radit će ono što je bilo pre par godina, zatvorit će granicu i reći će, eto vam sad migranti, brinite se o njima. A postoji kod nas jedna velika predrasuda da Evropska unija finansira sve što se tiče migranata u državi, što je pogrešno. Evropska unija dala nekih 40 do 50 miliona evra, što nama zvuči puno, jer kada bi ja ili vi imali 50 miliona, rešili smo sve životne probleme. Međutim, na taj broj migranata koji je prošao kroz našu zemlju, to je izuzetno malo. Kako vidiš rešenje tog problema? Pogotovo, ne znam da li ti poznam podatak, ja sam slučajno došao do njega, baš googleći, tražeći podatke Ujedinjene nacije koje su izbacile broj novorođenih. U Turskoj je rođeno, na primjer, 2016. godine 1.200.000 skoro beba, a ceo prostor, kad sam sabrao od Beča do Grčke, nije ni 900.000. Sad imamo natalitet takav kakav imamo, odlazak ljudi u druge, na zapad. Kako da rešimo taj problem? Još imamo migrante koji kucaju na vrata. Kako da rešimo taj problem da bi opstali ne samo više kod država, nego i kod nacije i društva? Problem nataliteta nije problem novca. Mnogi govore da je problem u tome što mi nemamo dovoljno para. Šveđani imaju koliko god žele. Nemci mogu da finansiraju šta god žele u svoje porodice, ali oni nemaju decu. To je problem u sistemu vrednosti što smo otišli previše u egoizam. Previše nas interesuje naša lagodnost i onda ljudi vide decu kao nešto što je jako teško, što će im upropastiti život. A ne razmišljaju o tome da su samo pre dve generacije njihove babe i dede imali po šestoro, sedmoro dece i nije im bio problem.
tako da čitava Evropa mora da se skoncentriše ka tome. Ukoliko budemo hteli da zamenjujemo radnu snagu sa migrantima, to može u trenutku da nam ekonomski pomogne. Ali zamislite kolika bi šteta bila ukoliko bi izbio građanski rat. To je šteta koju nikada nećemo povratiti. Britanci mogu da imaju malu recesiju ukoliko narednih 10-15 godina obustave migraciju i dižu svoj natalitet. Ali ukoliko izbiju ratni sukobi, to se neće nadoknaditi narednih 50 godina. Da, ali vratimo se Srbiji. A koje to institucije koje može da pomogne da mi podignemo natalitet i podignemo nacionalnu svest u smislu da budemo svesni u kakvoj se situaciji nalazimo? Mislim da je to obaveza države. Mnogi verovatno misle da bi crkva tu mogla da nešto uradi, međutim uticaj crkve slabi kako vreme prolazi. Tako da jedino što možemo da uradimo je da izvršimo pritisak na državu i naravno da smanji poreze na tu opremu za bebe, da olakša porodiljsko bolovanje, da spreči diskriminaciju trudnica. Mi stalno govorimo o diskriminaciji nekih manjina na osnovu etničke, verske pripadnosti, ali ne govorimo o onoj koja je najrasprostranjenija. To je politička diskriminacija i diskriminacija trudnica. To Tako je veliki misli. Problem. No, ta trudnica, ne objasni konkretno. Pa, recimo žene koje su mlade, ljudi ne žele uglavnom da ih zaposle ili zapošljavaju na ugovoru o delu, zato što očekuju da će uskoro roditi dete i onda će morati da im plaćaju trudničko bolovanje. I zato im je mnogo teže da se zaposle nego nekoj ženi od 40 godina koja već ima svoju porodicu. Tako da mi smo tek pre par godina uveli zakon po kome je zabranjeno da poslodavac pita ženu da li planirate svoju porodicu. I to je na papiru zabranjeno. A šta ko je pita i ona ne može da dokaže da je postavio to pitanje. Ja, kod nas je jedno zakon, a drugo je zakonska praksa. Da. Ali kako veruješ da može država to da uradi kad nama vlast postavlja uvek neko sa strane već 100 godina, manje više na ovaj ili onaj način, pogotovo zadnjih, ajde, 50 godina nam postavlja od drugog svetskog rata na ovamo. Zar misliš da im možemo imati snage da se, da takva država koja stalno ima na marionetsku vlast koja vodi, može da se, da se odupre i ovom migratskom talasu i problemu i da adekvatno odgovore na probleme nataliteta? Ovakva vlast ne. Međutim, građani moraju da izvrše pritisak i da se promeni vlast ili da se ova vlast natera da promeni svoju politiku. Mi često volimo da imamo taj defetistički stav. Vlast je mnogo jaka, ne možemo ništa da promenimo, ali pogledajte, i u Italiji je vlast bila mnogo jaka, pa je Salvini uspio dođe na vlast. Strache je takođe došao na vlast uprkos cenzuri medija i tome što su ogromni resursi bili usmereni protiv njega. Tako da to je nešto što je prirodno. Uvek ste u lošijem položaju, ali morate da budete uporni. I ništa se neće desiti u roku od godinu ili dve. Pitanje je koliko mi cenimo sebe. To je veliki problem Srbije. Mi smo spremni da prihvatimo svašta. Kod nas je jedna od najčešćih rečenica za probleme u životu, pa tako mora ili kako je tebi, tako i drugima. Francuzi ne gledaju na stvari tako. Evo, imali smo proteste žutih prsluka zbog porasta cene goriva. U Srbiji kada poraste cena, nama se objasni to je tako mora. Para jednostavno nema. A onda vidimo da ima novca za neke druge stvari. Videli smo da je opština Mladenovac dala prošle godine 2 miliona evra iz lokalnog budžeta za finansiranje migranata. Znači, uskratili su od svojih građana da bi dali nekim strancima. To su ogromne pare. Ogromne. Pogotovo za opštinu koja je jedna od najsiromašnijih u Srbiji. Srećom, imao sam i pozitivan primer. Pre neki dan je sedela ovde Bojana Božanić, predstavnik opštine Čajetine, to planinsko mesto na Zlatiboru. To je jedina opština u Srbiji gde su, ajde, srpsko dominacionalno stanovništvo većina i da je broj rođenih dece veće od onih broja umrlih ljudi. Pokazalo se da može da se adekvatnim ulaganjima i u takvoj opštini, a pogotovo ja mislim i u drugim koji su još bogati, da se podigne broj dece, novorođenih dece i da nije to neki problem koji se nije rešio. U Evropi se pravi mit od toga da populacija nepovratno pada. Zbog čega nepovratno pada? Uvek može da se podigne nazad. To znači ona broj je ono kao ako padne ispod 1,4, to je nepovratno. Ne, to je mit. Evo, pogledajte ratove. U Prvom svetskom ratu je izginulo jako puno radno sposobnog stanovništva, pa su se države povratile. Urugvaj je u jednom trenutku imao rat sa tri okolne zemlje, sa Paragvajom, Brazilom i Argentinom. Izgubili su, ako se ne varam, 80% celog muškog stanovništva, ne vojno sposobno. 80%. To je jedan od najubojitijih ratova u ljudskoj istoriji. I uspjeli su da se povrate. Ekonomija može imati određenu štetu, ali ona uvek može da se nadomesti. Ne moramo mi svake godine da imamo ekonomski rast. Možemo par godina da malo padnemo, pa ćemo kasnije da se povratimo, ali je bitno da imamo dugoročnu strategiju koja će biti dobra. Za kraj da te pitam,
Da li postoji, ako već ne možemo da se oslonimo na našu jedinu slovensku braću s kojim smo nekad živjeli u Jugoslaviji, da li može neki pravoslavni savez je odgovor i rešenje na ove probleme? Da li postoji mogućnost da u jednom trenutku ipak narodi od, evo, ajde, od Jadranskog mora pa sve do Moskve i gore se ujedine makar oko tih stvari? Da li to moguće? Ipak smo i em slovensko porekla, em pravoslavni. Ja mislim da čak više stvar do slovenskog porekla. Kada pogledate zemlje koje su odbile migrante, to su slovenske zemlje, Poljska, Češka, Slovačka. Mađari su po jeziku druga etnička grupacija, ali opet oni pripadaju tom istočno-evropskom slovenskom prostoru. Bugari takođe. Tako da mi bismo trebali da radimo na tome, ali nikada neće postojati konsenzus. I tu je bitna stvar da mi ne očekujemo da će neko drugi da nam previše pomogne. Brazil kada je odbio ovu konvenciju Ujedinjenih nacija, oni su rekli da svaka država ima svoju posebnu migraciju i posebne probleme. I da zato Pakt Ujedinjenih nacija ne može sve da ih reši. Tako da te probleme treba rešavati na lokalu i to je ono na što trebamo najviše da brinemo. Ništa, drago mi je Filipović što si bio gost naše emisije, što smo otvorili ovo pitanje koje je po meni pitanje pitanja u narednom periodu, pitanje nataliteta i migracije stanovništva. O tome se malo govori, stavljamo sve pod tepihom. Nadam se da će iduće godine moći da napravimo i neku debatnu emisiju. Ja bih pristao da razgovaraš sa nekim ko zastupa druge stave u odnosu na... Definitivno. Jedva čekam, većina njih ne želi da ide u bilo kakve debate. Šta misliš, zašto ne bi neko ko, na primjer, eto, otvoreno, liberalnih je shvatanje, željen, poštuje drugačije mišljenje, zašto ne bi seo da sa nekim kao što si ti sedni činjenicama argumentovano s tobom razgovara? E, to je problem u argumentima. Oni ne vole argumente. Levice i liberali ne vole da pričaju argumentima, oni vole da pričaju emocijama. I onda im više odgovara propaganda nego da imaju debate sa drugim. Debatu mogu da izgube, a na emocije idu na ljudski impuls. Tako da je to onaj stari zakon marketinga. Ljudi više pamte o nešto što ima emotivni sadržaj nego što je argument. Ali bi veoma rado učestvovao u tome. Bilo ko da želi da debatuje, ja sam tu. Znači, nemaš nikakve prepreke? Apsolutno nikakav problem. I ovo sve. Čak bi s nekim migrantom, ako zna srpski, ono, bez problema. Zašto da ne? Ne. Inače, imam dosta prijatelja koji su migranti, ali su ovde došli iz drugih zemalja, nisu u ovom poslednjem talasu. Tako da nemam nikakav problem sa ljudima koji su došli. A dobro, ali neki iz sa Bliskog istoka i sve ostalo. Naravno. Ja sam jednog i upoznao, pre meseci i po dana dečko iz Pakistana došao, naučio je srpski jezik. Ja sam ga i pitao da ga intervjuisam, nije hteo sve ostalo, ali je bio meni zanimljiv. Makar je iskren bio u onome što je govorio, nije folira. Hvala ti još jedan put. Hvala na pozivu. Dragi gledalci, ovo je bila emisija intervju produkcije medijske kuće Centar. S nama je bio Dragan Filipović, moje ime Dejan Petar Zlatanović. Do godine u Prizrenu, pozdrav.